Najveći pakao Srbije i srpske vojske bio Prvi svetski rat ili, kako ga sve češće zovu, Veliki rat. Kroz taj pakao prošao je svaki drugi, pa čak i svaki. Civili su ga doživjeli na svoj način, vojska na svoj, kroz fotografije iz knjiga. Vidi se deca koja se igraju rata na ulicama u vreme Velikog rata. Znači, nikad ne možemo da kažemo svaki drugi ili treći je prošao, svi su prošli kroz taj rat. A ovo je bila prilika, 100 godina od završetka Prvog svetskog rata, idealna prilika da se ne samo setimo, nego da makar delimično preživimo sve ono što su preživeli naši dragi u tom vrtlogu, u toj golgoti i nevremenu životnom. Eto, to je, a inače, ideja je postojala od uvek. Zato što sam od mog dede Solunca, koji je beskrajno volao da priča. On je stalno pričao o svojim sećanjima. On je znao ime svakog svog komandira, drugara, vojnika, mesta gde su noćili. Ja sam praktično rasla uz njegove priče. To je bilo i lepo i tužno, jer je činjenica da sam umela da se rasplačem uz njih, kao i danas, nije nikakva tajna. Zato se ćerka šali i kaže: mama, ja ću morati da pozovem hitnu pomoć, a ti, nije loše, uzmi neki benzedin. Međutim, šala na stranu, jeste da taj tragični period, ta Golgota Srbije i njen Vaskrs posle svega, unosi nemir u dušu, ali rađa i ponos. I to i te kakav ponos. I drago mi je što sam 70-ih i prve godine 80-ih krenula da prikupljam priče tada još živih Solunaca. Žalosno je što je to moglo da bude mnogo detaljnije, obimnije, lepše, ali oni nisu zanimali nikoga.